Ljubavni trougao između Ane Ćurčić, Zvezdana Slavnića i Anđele Đuričić i dalje intrigira domaću javnost, a sve je više priča o tome da su se bivši supružnici dogovorili da u realitiju naprave haos, preljubu i raskid kako bi jedno od njih dvoje odnelo pobedu, a potom nagradu podelili. Kako su ove priče došle i do Anđele? Ona je poludela, histerisala, bacala šta je stigla po stanu. Komšije su zvale policiju, to znam iz prve ruke. Ona je ludački zaljubljena u Zvezdana. Rekla mu je da je spremna na sve ako još jednom u životu samo pogleda Anu u oči. Insistirala je da joj prizna da li su se njih dvoje sve dogovorili, ali on je rekao da to nije istina i da ne umišlja. Anđela mu ne veruje i više puta mu je ponovila da ga čeka pakao od života ako je to tačno i da se neće dobro provesti, rekla je zajednička prijateljica Zvezdana i Ane.